mi kad završimo sistem, doneli smo sledeću odluku i to da znate, evo unapred vam kažem, kad završimo sistem, hoćete li da radite? Hoćete, nastavite da radite. Evo i sad vam kažem, ne morate da radite, mi ćemo da završimo i bez vašeg rada. To vam ja garantujem da ćemo da završimo. Nadam se da ćemo uspeti da isteram rok. Uvijek sam rekao, nemojte me držati za rokove. Zbog čega? Evo opet korona se zalaufava. Da li će uzeti toliko maha da bude problema, ne znam. Ali mi se borimo da to sve završimo i kad završimo, imat ćemo sastanak organizovan veliki u Beogradu sa liderima, da dođu i da se izjasne svi javno, bit će snimljeni. Mi ćemo dokazati šta smo pričali, šta smo radili i imat će argument, bit će završen sistem. Jel tako? Tako je. E onda ću od njih zahtevati s punim pravom da potpišu da će raditi punom parom i da će snositi odgovornost za svoj rad u ovoj kompaniji. Ako to ne budu, neće moći da nastave da rade. Da vam kažem, gospodo. Jel ako neko traži odgovornost od mene, ja nemam ništa protiv, ja sam tu i dajem, pružam relevantne dokaze i činjenice, ali imam prava da tražim u mojoj kompaniji odgovornost od ljudi koji treba da rade. Ova kompanija je napravljena za ljude i da ljudi rade. Nije napravljena za Zorana i za Mladena. I niko neće voditi evidenciju šta Zoran i Mladen rade i kako oni rade. Svako ko sumnja u naše namere, izvolite, ostvarite svoja prava na sudu. Samo napred, ja i Mladen smo tu. Svi ako treba u kompaniji, neka se pridruže i idemo da vidimo. Kompanija radi, kompanija nikada nije stala i neće ni stati. Eto, samo napred, gospodo, izvolite, svi koji su časni i pošteni u ovoj kompaniji, ja im želim srećan rad. Pušteno vam je sve, da bi video dokaze koje stvarno pravi lider, podigo sam cene paketa. Lako je biti lider kada registruješ babe i dede u svom okruženju, komšinice, tetke, strine, stričeve i ostale. A kada treba onda da se radi punom parom i da se pokaže to znanje koje se prodavao i Daniel i Liza, prodavali su se za to znanje, da znaju zbog toga ih je Zoran i doveo u Beograd, da budu i 4 meseca su bili u Beogradu i dao sam im prostor, veliki prostor, 2 godine sam ja grcao za taj prostor, ja i Mladen smo grcali za taj prostor, ja više, on manje, ali Zoran nikad to ne meri. Znači, grcali smo za taj prostor da bi ga stvorili za naše lidere, da drže prezentacije. Samo jedan se javio da će odmah da drži, to je bio Tomislav Pogačić. I održao je prezentaciju. Posle njega niko više. A mogli su da drže prezentaciju i da naplaćuju karte i da stavljaju pare u svoj džep. Jer je Zoran rekao, kompaniji ne treba ništa. Mi ćemo vam dati sve. I prostor, i ozvučenje, i ventilaciju, i interaktivne ekrane i sve. I mnogi sada kaže, evo prodaje ekrane. Nije prodato, ne prodaje se to. To će da se napravi jedan pravi ured koji ćemo raditi kada završimo ceo sistem, jer nema potrebe sada da bacamo pare za nepotrebne troškove, jer svi rade od kuće i sve će biti super, ali kad završimo, ti interaktivni ekrani će biti postavljeni u kancelarijama u koje ovi isti ljudi nikada neće imati čast da uđu. Eto, o tome se radi. Svako častan i pošten u ovoj kompaniji uvek će imati, kao i do sada, podršku od kompanije i pomoć, samo ako radite. Ako ne radite, nema problema. Ostanite s karijernim statusom gde jeste, ali nemate prava da se bunite, nemate prava da postavljate pitanja. Jer ja postavljam pitanje, kako neko ko ništa ne radi ima prava da postavlja pitanje o tuđem radu? Nema prava da postavlja pitanje. Znači, na takva pitanja više nećemo čak ni odgovarati. Samo ćemo odgovarati sa ljudima koji su doprinili ovoj kompaniji, koji se borili za ovu kompaniju iskreno, časno i pošteno i koji su radili iskreno, časno i pošteno. A svi oni koji su pokušali da na foru naprave karijerne statuse, da bi bili, pod znacima navoda, lideri ovoj kompaniji, e pa, sa njima ćemo se pozabaviti. Da vam kažem, znači, ovu dvojicu sam prozvao javno, inače znate da kompanija nema običaja nikoga javno da proziva, zato ovo je odgovor na njihovo
mešetarenje iza leđa i pravljenje grupa kako bi što više oskrnavili kompaniju i ispljuvali, ali verujte mi, jednu istinu nisu izneli o kompaniji, nego samo laži. To je to. Toliko o tome. Pobjegli su iz Beograda, zato što su znali šta su radili, a negde su i osetili šta ih čeka. Eto, toliko, znači za to postoje svedoci, argumenti, a između ostalog naš prostor je bio ozvučen i sniman i sve se vidi i sve se zna. Tako da, vrlo rado i sa velikim iščekivanjem čekam da dobijem poziv kako bi ostvarili oni svoja prava. Ja im sada dajem savjet, podnosite tužbu što pre, jer mi kada završimo sistem, podnećemo tužbe protiv svih onih koji su ikada izrekli jednu ružnu reč protiv nas. Eto, samo ti argumenti nam fale. Da završimo novu aplikaciju SF2U i da završimo šop. Samo da ih završimo. Oni se rade, ali kad se budu završili, to će biti konačna potvrda. Pa ćemo onda da krenemo i da češljamo sve u nazad. Toliko o tome, gospodo moja draga.